se nastavlja. 13. maja 2010. na Spasovdan možda će za fudbalski klub Rudo bar u jednoj od selekcija biti spas, a i za srpski fudbal, s obzirom da smo se tek zakuhtali u dodeli sportske opreme, koliko već sutra smo u Saraorcima, utorak u Bačkom Magliću, dakle napravljen jedan plan da se veoma brzo sportska oprema dostavi klubovima, a ovoga puta imali smo veliko zadovoljstvo da u našim prostorijama stigne delegacija iz Ruda, dakle Republika Srpska, gospodin Aleksa Paponjak, direktor TV Rudo lokalne televizije, i Vladimir Bradonjić, direktor Rudo Sporta, član uprave ovoga kluba, bili su naši gosti i mi smo ovu priliku iskoristili da sportskim prijateljima uručimo dresove, kopačke, sportska oprema, mreže. Vidite gospodina Aleksu Paponjaka koji je za, naravno, gledalce SOS kanala pokazao kako izgleda taj dres, a mi ćemo u nekim narednim danima i dobiti materijal iz Ruda kada jedna od njihovih selekcija bude odigrala prvenstvenu utakmicu u opremi koju je darivao SOS kanal, kažemo, Fudbalski savez Srbije i donatori. Za ovu lepu sportsku priču iz prostorija SOS kanala čućemo i komentare gospodina Alekse Paponjaka i Vladimira Bradonjića, uz napomenu da su kao pravi sportski prijatelji i oni uručili zahvalnost direktoru SOS kanala gospodinu Dragiši Kovačeviću i naravno SOS kanalu za razvoj i doprinos sportskom delu života mladih i naravno onaj naš slogan "Droga je smrt, bavite se sportom" i te kako je hvatljiv i primenljiv u Republici Srpskoj. Sportski prijatelji su to i te kako znali da cene i rekli su. U akciji SOS kanala, Fudbalskog saveza Srbije i donatora, evo došli smo do jednog srećnog trenutka, bar za mene lično, verujem i za naše prijatelje i goste koji stižu iz Republike Srpske. Fudbalski klub Rudo, osnovan 1960. godine, u našoj akciji dobio sportsku opremu koju ćemo mi sa velikim zadovoljstvom da uručimo ispred jedine srpske sportske televizije. Veoma sam počastvovan i drago mi je što ste došli, prevalili veliki, zahvaljujem se što ste došli i što ćete dobiti. Evo ja imam zadovoljstvo da vam čestitam na ovoj opremi, a ovde i da uručimo komplet dresova, lopte, kopačke, mreže i sve ono što treba jednome klubu koji se takmiči u trećoj ligi i kome želimo naravno puno uspeha u narednom periodu i da dođete i u drugu ligu, da preskočite taj deo ako Bog da. Ja vam uručujem ovu opremu i zahvaljujem se što ste došli, dakle ponećete i ove lopte, a sada ćemo mi da napravimo i priču napolje, predu gosti ipak doneli zahvalnice našoj televiziji i naravno pozdravili kompletnu ovu akciju. Izvolite, Vlade. Evo, kao prvo, mi dolazimo znači iz Republike Srpske, opština Rudo, fudbalski klub Rudo. Za vašu akciju smo čuli pre nekih mjesec dana, mi smo se prijavili, videli smo da akcija podržava manje klubove. Jednostavno kontaktirali smo, došlo do ove saradnje do koje je došlo. Nama je izuzetno drago što smo danas vaši gosti i što ste nam poklonili, darovali, od srca donirali. Mislim, stvarno, ovo je stvarno za nas jedan veliki događaj. Tako, evo, ovo je čisto onako, su dve zahvalnice za sve. Možemo da okrenemo to da za razvoj, doprinos i razvoj sporta na opštini Rudo. Dakle, to će odjeknuti u Republici Srpskoj u svakom slučaju. Da. A ova druga je lično za direktora Dragišu Kovačevića, inicijatora kompletne ove akcije i najzasluženijeg za sve ovo. Dakle, sa velikim zadovoljstvom ja ću to da uzmem, dakle, od tebe, Vlado, evo momenta kada ja ću da uzmem. Hvala i da se poljubimo, naravno. Kao što znate, mi dolazimo iz znači, jednog malog mesta iz Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, iz Rudog, znači to je jedan fudbalski klub koji se takmiči u trećoj našoj tamo ligi. Sve selekcije su zastupljene, jednostavno im kao i svi klubovi koji egzistiraju u Srbiji, kuburimo se sa dosta problema, nemamo novaca. Tako da smo u toku ove akcije saznali i tako da ste pozitivno odgovorili i da smo mi danas došli ovde kod vas i da ste vi nama donirali tu opremu koja će nama dosta pomoći. Znači, deta će dobiti dobit će kopačke, lopte, komplet garnituru dresova, tako da će biti još malo veća motivacija za tu djecu. Naravno, mi nećemo odustati od ovoga, da ne mislite da ovo jedini poklon u nekom narednom periodu, možete vi da očekujete još ponešto. Pa to bi bilo super. Ja mislim, mi smo prezadovoljni samim vašim pozivom i dolaskom, boravkom kod vas u televiziji, samim doniranim stvarima koje smo dobili sportskim. A ako bude prostora još, mi se nećemo ljutiti da nas pozovete. Naravno, nama svakako treba još opreme i sigurno tih sredstava koji su potrebni za fudbal. Evo,
To je rekao gospodin Vlada, kratka priča. Ja ću sada da zamolim gospodina Aleksu, čovjeka koji je, da kažem, i možda pod znacima navoda najveći krivac zbog ove cele priče, i da vam se zahvalim na dolasku danas, da vam poželim prijatan boravak u našem gradu i srećan put nazad. Ja se još jednom zahvaljujem. Znači, ja sam bio ispred televizije Rudo, koja je povezala, znači, u ime fudbalskog kluba Rudo, ovu zahtjev za ovu akciju, i baš mi smo se iznenadili kad smo saznali da smo ipak ušli među prvi, što je mi smo po nekom propisu trebali da budemo najzadnji možda u toj akciji, jer da se dijeli samo oko 50 garnitura opreme, a 1200 zahtjeva je. Vidjeli smo ovdje da, znači, ovdje se ne pravi nikakva specijalna selekcija, da je ovo sve od srca dato, i još jednom želimo da vam se zahvalimo, i pogotovo vašem gospodinu Dragiši Kovačeviću, i ujedno saznali smo da vi iduće subote slavite 15 godina, i televizija Rudo je prošle godine proslavila 15 godina. Mi vam želimo, znači, da budete jedna od najboljih televizija koja propagira domaći sport, i da imamo i dalje saradnju. Mi ćemo u Rudo napraviti reportažu gdje ćemo prikazati da su ovi naši mladinci obukli opremu, i oni će prvu utakmicu u narednu igramo sa komšijama iz Čajnića igrati u Rudom u tim novim dresovima, novoj opremi. To će njima biti zadovoljstvo. Još jednom želimo da vam se zahvalimo, i da se zahvalimo i našem bratskom klubu Borcu iz Čačka, koji nam je uvijek izlazio u susret i pomagao za neke akcije i saradnju sa njima. Vama želim puno sreće i hvala na ovim lepim, toplim rečima. Očekujemo materijal sa te reportaže i prikazat ćemo našoj televiziji. Puno sreće i sad sa zdravljem, ovako, i ponosom da to ponesete tamo tim klincima. Hvala vam lepo. Hvala. Eto, vazi. E, sad vi možete to. I dole možeš malo do samo. Ne? Akcija SOS kanala i donatora svakodnevno u našu redakciju dovodi uzorne sportske kolektive. Fudbalski klub Koča iz Tekije novi je dobitnik ovoga puta zahvaljujući kompaniji Cvetex gospodina Stojana Cvetojevića. Komplet opreme, fudbalske lopte odlaze u Tekiju, a opremu su ispred fudbalskog kluba primili generalni sekretar Branibor Atanacković i naš kolega novinar koji stiže iz Kladova Slaviša Tramošljanin. Akcija SOS kanala i donatora nastavlja se već u subotu 19. juna u Višničkoj banji, kada kompanija Frikom i SOS kanal poklanja sportsku opremu fudbalskom klubu Banja. Svaki dan na SOS kanalu nešto novo i praznično, lepo, spektakularno. Ja imam veliko zadovoljstvo da ovdje pozdravim ispred jedine srpske sportske televizije gospodu koja su stigla sa Dunava iz Tekije, i oni će, zahvaljujući gospodinu Stojanu Cvetojeviću, koji je veliki donator u našoj akciji, dobiti jednu garnituru dresova i nekoliko lopti. Sve je to dobro što se tiče fudbalskog kluba Koča, koji tamo ordinira, odnosno igra, i ima svakako teškoća kao i svi ostali kolektivi. Nekoliko rečenica, evo, reći će gospodin Stojan Cvetojević, koji je malo pričao do sada, više bio darodavac. Pa meni je izuzetno drago što se danas događa ova prilika da u ime akcije koju je organizovao SOS kanal i uz pomoć svih ljudi dobre volje, da smo u poziciji da danas damo poklon fudbalskoj ekipi, i raduje me posebno što to odlazi u prave ruke, jer im je to baš u ovoj ekonomskoj situaciji koja nas danas okružuje neophodno. Izuzetno neophodno. Zamolio kao našeg velikog sportskog prijatelja, da li mi možete jedan dres da evo pokažemo. Sekretar je ovdje sa nama, Branibor Atanacković, i naš kolega novinar koji stiže iz Kladova, Slaviša Tramošljanin. Evo, ako sam dobro rekao, Kladovo, fudbalski klub Đerdap, vezuju nas lepe uspomene. Šta se dešava sa Bilavom, čuvenim centarforom i špici igračem? Trenutno, je li tako? U Đerdapu, je li tako? Doći će verovatno i Đerdapu situaciju. Ovo je jedna lepa garnitura koju ćete vi na jednom derbi susretu da ponesete. I
Evo naš snimatelj Peca će to sve fino da slika, a ja bi, ako mi dozvolite, pitao sekretara, on poznato Branimir, ali i Branibor, u stvari Bane. Bane, nekoliko rečenica, fudbalski klub Koča, Tekija, gde se takmiči? Fudbalski klub Koča, Đerković, Tekija takmiči se u opštinskoj fudbalskoj ligi opštine Kladovo. Jedan je od vodećih klubova već dugi niz godina, osvajač preko 40 trofeja koji se nalaze u našim vitrinama, što će moći kad budete došli, budete naši gosti i sami da snimite. Inače, takmičimo se, prva fudbalska zapravo lopta u Tekiji je došla odmah posle Drugog svetskog rata. A kažete mi, da li dolaze navijači i koliko je Tekija daleko od Beograda? Tekija je prilično udaljena od Beograda, nekih 230 km, međutim, navijače na svakoj fudbalskoj utakmici imamo, velikih ljubitelja fudbala koji dolaze i turistički da posete našu lepu i prelepu varošicu Tekije. To je izvor i lova i ribolova, ja bih rekao pre ribolova, a pitanje je samo za tebe kao sekretara, da li posle pobede, a često se pobeđuje, zapeva se pesma Kapetan Koča pobeđuje, pobeđuje, ne putuje nego pobeđuje. Tako je, posle svake pobede se peva ta pesma već dugi niz godina i mi ćemo tu pesmu verovatno pevati i u nedelju kad igramo finale opštinske fudbalske lige na nivou naše opštine. Prema tome, sigurno ćemo u povratku i posle utakmice proslaviti, nadam se, pobedu. Ja želim puno sreći i da ponesete lepo, da imate dobre rezultate, srećan put, a zamolio bi kolegu našeg, evo ja ću malo da se pomerim ovde, da bi naš snimatelj Peca mogao to da sve. Slaviša je novinar iz Đerdapa, sigurno mnogo upoznat sa istorijom fudbala na tim prostorima. Mi uvek kažemo istočni deo Srbije, pa je dosta problema financijski i svega. Da nam malo predočite šta znači ova akcija SOS kanala. Ova akcija puno znači, recimo, konkretno u fudbalskom klubu Kočan Đerković iz Tekije. Jednostavno znate i svi sami kakva je situacija u zemlji, tako i sa fudbalskim klubovima. Na snimku ćete, koji sam vam donao, i sami videti da je ovaj slačionica nedovršena, tako da, znači, svaki poklon je šao, pa između ostalog i ovaj, naravno, znači, dresuje otišta. Zahvalnost Cvetexu kompanije, ali tako? Cvetexu, pre svega, znači, velika zahvalnost Cvetexu za sve što je učinio i uopšte za sport u Srbiji. Mislim da je njegov doprinos neizmerljiv. I poziv svim donatorima, ljudima dobre volje, zemljacima koji su ovde, da pomognu. Naravno, svi koji bi mogli da pomognu, znači bilo u sportskom opremi, bilo u čemu drugom, trebalo bi da se pridruže Cvetexu, znači slediti njegov primjer i to je to. Evo, ja bih se zahvalio našim gostima. Mi ćemo sad da se vratimo u prostorije SOS kanala, da se malo osvežimo. Ja vam želim sve najbolje u sportskoj karijeri, a kompaniji Cvetex još više uspeha. Hvala vam lepo. Kada se u martu 2009. godine Škoda pojavila na ženevskom salonu automobila sa svojim premijernim automobilom SUV klase, konkurenti u ovom segmentu znali su da će biti jako teško nadmašiti predviđene prodajne uspjehe ovog novajlije, jednostavnog i upečatljivog naziva Yeti. Yeti je prvi model Škode u Mini Sport Utility Weekly klasi. Na prvi pogled neobičan